Ako imate salce na stomaku, postoji velika šansa da to nema nikakve veze sa hranom. Možda ste izbacili hleb i slatkiše, ali salce na stomaku i dalje ostaje. Pitate se zašto? Reći ću vam odmah. To je zato što stomak nije problem kalorija, nego hormona. Ja sam Marija Bantin, medicinska sestra koja je smršala 35 kg i tako promenila ceo svoj život. I danas ćemo pričati o bolnoj temi mnogih, a to je ono salce na stomaku koje nas često iritira i zbog koga gubimo kvalitet života i ne možemo da obučemo stvari koje želimo. Možda ste radili trbušnjake svaki dan, možda ste izbacili hleb i slatkiše, ali salce na stomaku i dalje ostaje. I to je problem mnogih. Ali pitate se zašto se to dešava i pitate se kako možete da to sredite, da vam taj stomak smrša, da nemate problem sa tim šlaufom koji je uvek tu i koji vam kvari izgled i koji vam kvari vaše raspoloženje svaki put kad želite nešto lepo da obučete. Svi koji imaju problem sa viškom kilograma, obično su izbacili hleb, uveli light proizvode, rade vežbe, više se kreću, broje kalorije kao da su knjigovođe, ali ništa se ne dešava. Često, čak i kad smršaju drugi delovi tela, ali salo na stomaku ostaje. Ako mislite da je salo na stomaku problem kalorija ili hrane, u velikoj ste zabludi. To uopšte nije istina. Stomak je problem hormona. I kada to shvatite, shvatit ćete na koji način da se rešite tog nepotrebnog sala i da možete normalno da funkcionišete u svom životu. Vaše telo ne skladišti mast zato što ste nedisciplinovani ili imate problem volje. Vaše telo skladišti mast zato što stalno misli da je u režimu preživljavanja. A kada smo u režimu preživljavanja, taj hormon stresa, kortizol, on raste i telo automatski skuplja salo i to pogotovo u predelu stomaka, jer je tu najlakše da se od njega ponovo napravi energija koja će nam biti potrebna za nekakav beg. Pošto mi živimo u džungli i neće nas juriti lav, salo na stomaku se samo skuplja i pravi nam probleme koje nas uvode u još veći stres. Da budemo iskreni, život bez stresa nije život i jednostavno nije moguće da imate život koji će biti neka ravna linija gde nikad se neće pojaviti nikakav stres i da tako živite. To jednostavno nije moguće. Ali kada se javi taj stres, mi moramo da reagujemo na pravi način, odnosno da izbacimo taj hormon iz sebe na neki način da bi naše telo funkcionisalo kako treba i da se ne bi skupljalo salo. Današnji život podrazumeva stalne rokove, stalne telefonske pozive, stalne mailove i uopšte komunikaciju sa našom okolinom, sa našim partnerima, sa našim saradnicima, šefovima. Dolazi do velike količine stresa koja treba da se procesuira. Svaki put kad nas neko nazove i taj poziv je neprijatan ili se neko izdire na nas ili bilo šta, naše telo se osjeća isto kao da je ispred nas iskočio lav i da kreće da nas juri, da nas pojede. E sad, pošto mi sedimo i nemamo način da potrošimo sve te hormone na pravi način, na taj beg, onda se kortizol skuplja i dolazi do nagomilavanja sala na stomaku. Postoje razne tehnike koje mogu da se koriste da se eliminiše stres.
Kada sam odlazila kod lekara, obično su mi za većinu mojih zdravstvenih problema lekari govorili da smanjim stres, da izbacim stres. I ja sam shvatila da to nije moguće, zato što kada sam ih pitala, a kako ja to da uradim, niko nije znao odgovor. I mi smo svi ljudi, oni su isto ljudi koji imaju iste te probleme i ne znaju kako da reše. Zato što nas niko nije naučio kako to da radimo. Niko nam nije napravio neku lekciju, niko nas nije posavetovao na pravi način kako da mi eliminišemo taj stres. Jer kad je telo pod stresom, oslobađa se taj hormon kortizol koji automatski povećava hormon insulin. A insulin, on zaključa te ćelije i mi jednostavno skupljamo salo, ne možemo da smršamo i stres se onda još pojačava i idemo u taj začarani krug koji nam apsolutno nije potreban kad već imamo problem sa gojaznošću. Potrebno je da pošaljemo drugačiji signal organizmu. Da uradimo nešto po tom pitanju da naše telo počne ponovo da se osjeća bezbedno i onda kad se osjeća bezbedno, onda će početi da normalno funkcioniše, počet će da se topi salo oko stomaka i mi ćemo biti u mnogo boljem raspoloženju, a i naše telo će biti onakvo kako mi želimo. Danas ću vam pokazati 3 stvari koje su jako važne da bi smanjili salo na stomaku i da bi vaš proces mršavljenja bio efikasniji. Prva stvar koju trebate da uradite je da prestanete stalno da jedete. Uvedite sebi 3 stabilna obroka u toku dana, između kojih nemojte unositi nikakve kalorije. Ako čak i pijete kafu, pijte bez šećera ili pijte neki čaj, vodu, nikako sokove, nikako bilo šta što podiže vaš šećer u krvi, koji će dalje da diže insulin. Jer ako imate 3 stabilna obroka u toku dana, koja će vas držati, onda će vaš nivo šećera u krvi i insulina polako opadati do sledećeg obroka i to će biti nešto što će regulisati vaše hormone, regulisati vaš život i bioritam. Takođe, pored ta 3 stabilna obroka, važno je da 12 do 14 sati vi ne jedete. Da napravite tu pauzu od jela, da organizam može da se obnovi, da se odmori vaš digestivni trakt i da možete konačno da topite salo sa stomaka i da mršavite. Pauza od 12 do 14 sati bez hrane je kao dugme reset za vaše hormone. Druga stvar koja je jako važna je da pazite kakve masti unosite u organizam. Ako unosite industrijska biljna ulja, kao što su suncokretovo, sojino, kukuruzno, to stvara upalu u telu. A kad je telo pod stalnom upalom, onda dolazi do blokade sagorevanja masti, vaše mitohondrije ne mogu da rade zato što su one bukvalno zamašćene od tog rafinisanog ulja i telo ne može da funkcioniše, ulazite u metabolički problem i ulazite u to da ne možete da sagorevate masti bez obzira koliko malo kalorija jedete. Tako da je najbolja stvar koju možete uraditi po pitanju vašeg zdravlja, a i vašeg mršavljenja, je da zamenite te nezdrave masti sa zdravim mastima kao što su extra virgin, maslinovo ulje, kokosovo ulje, maslac, 100% prirodan maslac, znači, i avokado, kao i sve životinjske masti. To je mast, loj. Kada telo prestane da bude u stalnoj i konstantnoj upali,
onda će početi da sagoreva vaše rezerve koje ste napravili i na taj način će se eliminisati salo i vaši kilogrami će početi konačno da spadaju. Treća, najbitnija stvar koju trebate da uradite da bi eliminisali salo sa stomaka, ali i da bi krenuli da mršavite, je da prestanete da jedete ugljene hidrate za doručak. Zdrav doručak nikako nećete naći u pekari. Zdrav doručak nisu musli, žitarice, slatki jogurt ili bilo šta tome slično. Najbrži način da vam insulin eksplodira je da za doručak jedete ugljene hidrate. To je apsolutno najveća greška koju mnogi rade, čak i kad su na dijeti, misle ako uvedu stalne obroke i ako uvedu taj doručak koji je kao neki zdrav fitness doručak, jedu ovsenu kašu, musli ili bilo šta tome slično, da će mršaviti, a u stvari rade totalno pogrešnu stvar. Zato što mi kad jedemo žitarice, ugljene hidrate, u tom doručku, koji nam je prvi obrok, nama naglo skoči šećer, njega prati insulin i kad šećer padne, insulin ostane visoko i mi smo posle 2 sata užasno gladni. I to je ono što je jako veliki problem i što mnogi ne znaju šta da rade nakon tog doručka za koji misle da je zdrav, za koji misle da je nešto što treba da konzumiraju svaki dan. Isto to se dešava i sa smutijem. Ako vi napravite zdravi smuti, misleći da je to zdravo, to apsolutno nije zdravo. Isto vam je da li popijete čašu Coca-Cole ili čašu tog smutija. Vaš šećer će skočiti do plafona i uradili ste totalno pogrešnu stvar. Pravi način da uradite nešto po pitanju vašeg organizma je da uvedete pravi doručak. Šta podrazumeva pravi doručak? Pravi doručak je pun proteina sa zdravim mastima. Znači, pojedete jaje, avokado, sir, komad mesa sa nekom salatom. Da počnete dan na taj način da vi unesete proteine i zdrave masti u prvom obroku, vaš insulin će ostati stabilno, on će se stabilno povećavati i snižavati u toku dana. Vi nećete osjećati glad, dugo će vas to držati i siti i imat ćete više energije, a telo će moći mnogo lakše da troši vaše zalihe masti. Vaše telo nije kalkulator koji broji koliko ste pojeli kalorija. Vaše telo je hemijska laboratorija koja funkcioniše tako što vi dajete materije koje će ono koristiti ili koje će ga uništavati. Zavisi od toga šta jedete i kako se ponašate prema svom telu. Zato trebate da osjećate tu ljubav prema sebi. To nije sebičnost. To je samo ljubav prema sebi. Da osjećate da vredite, da zaslužujete samo najbolje, bez obzira na bilo šta. I taj zdravi doručak nije ništa skuplji od nezdravog doručka. Bez obzira na to što je neka brza hrana na izgled vrlo jeftina, ona vam donosi trajne posledice. Punite svoje telo nezdravim materijama koje se jako teško eliminišu iz organizma. Vi plaćate malo, ali to je jako puno za ono što vam nudi. A za isti taj novac možete kupiti zdravu namirnicu, pojesti, mršaviti, doprineti tome da vaše telo ima minerale i vitamine koji su mu potrebni i da tako nahranite sebe na najbolji način. Prestanete da se kažnjavate dijetama, kad prestanete da mrzite sebe, kilogrami će jednostavno krenuti da spadaju. Bez obzira na to koliko kalorija unosite. I kad prestanete da brojite obsesivno te kalorije,
počet će da se dešava čudo. Počet će da se dešava to mršavljenje na koje ste čekali godinama. Ako vam je ovaj video bio koristan i ako znate nekog kome bi ovo što se obrađuje na ovom kanalu značilo, podelite video, lajkujte i zapratite kanal. Na ovom kanalu ne pričamo samo o mršavljenju, to nije još jedan kanal o mršavljenju, to je kanal o buđenju unutrašnjeg sjaja. Pokušajte da primenite nešto od tehnika koje sam vam objasnila u ovom videu i vidimo se u nekom novom videu koji može da vam promeni život.